vreme kada je zimski raspust, kada u drugim gradovima deca ne znaju šta da rade ili su mahom za kompjuterom ili u zatvorenom prostoru, mi smo ponudili svoje deci Pirota da se bave sportom. I kao što vidite, topla sala, puno dece, zaista je lepo družiti se sa decom i pozivam sve roditelje i svu decu da iskoriste ovih 10 dana i da posete jedan od 64 programa koliko imamo za decu da se bave sportom, ali ne samo sportom, nego da uče i razne druge veštine. Kao što ste čuli, ovde ima i škola glume, škola tkanja koju ćemo sad posetiti i mnogo drugih lepih stvari. Samo da se podsetimo, kad smo krenuli na prvu školu sporta, bilo je 12 programa. Vozili smo decu autobusima za Niš da uče da plivaju i tu je bilo ogromno interesovanja da u timskim uslovima deca plivaju u zatvornom bazenu. Sad imamo naš bazen, mnogo bolji što se tiče mene, po uslovima mnogo topliji. Sad imamo i skijalište, svoje klizalište koje je takođe mnogo popularno među decom i to pokazuje kako je Pirot rastao. To je jedan od pokazatelja, indikatora kako je Pirot rastao što se tiče sportske infrastrukture i uopšte organizovanosti. 12 do 64 programa, od toga da smo se snalazili gde i kako, do toga da imamo infrastrukturu za bavljanje sportom, po meni savršeno. Zahvaljujem se i mnogim promoterima koji su ovih godina podefilovali kroz Pirot. Kari Pešić nam je tu, da kažem, stalni promotor i pri ruci kad god je u Pirotu. Za nekoliko dana ćemo ugostiti Milicu Mandić, ali mnogo proslavljenih sportista je prošlo kroz Pirot, deca su imali prilike da se druže sa njima, da uče od njih, da se ugledaju na njih. I ja svojoj deci želim najpre zdravu novu godinu, da se druže, da se smeju, a da li će postati sportisti vrhunski ili ne, to je manje bitno. Svakako jeste bitno, ali manje bitno. To, čini mi se, nikad nije bilo bitnije da se deca bave sportom, zato što se odvoje malo od računara, zato što se druže, zato što pričaju, komuniciraju, zato što uče neke veštine, zato što vežbaju kolektivni duh, zato što mogu da se raduju pobedi, ali mogu i da tuguju, što je mnogo bitno danas. Ja stalno pričam kad pričam o sportu da smo zaštitili decu i da retko deca imaju priliku da izgube nešto, a ovde izgube, uče se fair playu, tuguju, raduju se. Dakle, veoma je bitno da se deca bave sportom i zato pozivam i svu decu i roditelje da dovode decu, kad imamo već uslove, negde da ne bude 20 dece, nego 30 i više. Čujem da u nekim školama čak ima i 200 i više prijavljenih, što me raduje. Mi smo tu kao lokalna samouprava da odvojimo novac za rad i ustanova i klubova i sportske infrastrukture. Mislim da je sve to na nivou i ajde da to svi onda iskoristimo.